Čestitam ekipi Kikinde na fer i korektnoj borbi. Mislim da su imali jako puno promašenih zicera i da je to bio najveći faktor ovakvog rezultata. Morat ćemo dosta da poradimo na tome kako bismo se spremili za ostale utakmice koje dolaze. Ništa, to je to, čestitke još jednom. Hvala. Pa prvo bih htjela da čestitam igračima Indije na fer i korektnoj borbi. Ovo je stvarno bila jedna odlična utakmica, a posle toga želim da čestitam mojim devojkama i da im se zahvalim što su verovali u mene, verovali jednu u drugu i ništa ovog do sad ne bi bilo da nismo verovali i to je to. Hvala. Treneru, znali ste da dolazite na vruć teren, ekipa i vaš domaćin su povratnik u elitu, međutim, oni su se očigledno, a vi ćete nam to bolje reći, pokazali kao tvrd orah i izvukli ovaj bod. Sasvim zasluženo, čestitke ekipe Kikinde na bodu. Mi imamo, onako ja stvarno retko pričam, ali danas ću da kažem mnogo toga. Mnogo imamo zdravstvenih problema, stvarno, niti smo se žalili, ali cele sezone, evo i danas smo došli, imali smo, mislim, 8 igračica koje su maloletne, imamo povred, imamo bolesti, imamo neke koje su operisane i tako, ali što se same utakmice tiče, stvarno pokazala se Kikinda kao tvrd orah. Drugo poluvreme smo napravili, mislio sam stvarno dovoljnu razliku i što smo izgubili bod, sam isključio i krivac ja. To je moja greška i to sam rekao i ekipi i od te odgovornosti uopšte ne bežim. Ali moram da kažem da ŽRK Železničar, ne zato što je šampion, nego evo ja koliko je, meni je šesta sezona, mislim da se svi u klubu i devojke ponašaju na pravi način, reprezentativni, ali ovake stvari mislim da ŽRK Železničar nije zaslužio što se dešavaju. Tako da, ali ne umanjujem ništa, stvarno zasluženo osvojen bod, opet kažem, moja krivica, ali neke stvari ŽRK Železničar stvarno ne zaslužuje. Tako da, eto, toliko. Evo, da čujemo i vašu koleginicu, mislim da će ekipa i nakon ovog meča pucati od samopouzdanja. U premijernom meču dobili smo jednog golmana, danas drugu devojku, evo kako ste vi videli. Delovalo je do 15. minuta pred kraj da nećete uspjeti da uhvatite priključak, međutim, desilo se ono najbolje u vas. Pa tako je. Devojke su stvarno dale svoj maksimum, pogotovo tu pred kraj. Bila je velika gol razlika, njihov trud i angažovanje i naravno igračice koja je golmanka, pokazala se svoj maksimum, je dovelo do ovog rezultata. Htela bih da čestitam naravno kolegi na fer i korektnoj borbi i što ne mogu da zanemarim, stvarno su oni šampioni i uvek će biti i tako su se pokazali danas na terenu i nama je jako drago što smo imali takvog protivnika danas gde smo mogli da prikažemo i pokažemo da smo opet negde tu na nekoj visini zadatka gde možemo da pariramo svakoj ekipi koja se nalazi u tom rangu. Hvala još jednom.